Presuda od 3 godine i 2 meseca zatvora u Vlasotincu zbog nabavke 48 grama kanabisa izrečena suprugu žene teško obolele od multiple skleroze presedan je u sudskoj praksi. Prošle godine u Beogradu u sličnim okolnostima našao se i oboleli Saša Mićić i njegova supruga, ali su za isto delo oslobođeni uz sve dokaze. Bilo je očigledno da je kanabis nabavljen za medicinske svrhe. Doživjeli smo veliku nepravdu. Supruga krivično gone, a ja sam ostala bez leka i bez sredstava, kaže za Telemaster majka 2 maloletne dece Dragana Stanković. Dragana i njen suprug podigli su kredit kako bi angažovali advokata, a posle presude dužni su i banci i dodatno još 50.000 dinara za sudske troškove. Bez dokaza i odbijanja pregleda medicinske dokumentacije o njenom zdravstvenom stanju, samo zbog promenjenog iskaza, sudija se odlučio za najveću kaznu. Oduzeo sam ja auto koji je već u policiji 9 meseci. Dok ja idem autobusom na poslu, pošto imam u privatnu radnju gde radim ja, da bih izgubili sva ta dugovanja koja imamo prema državi što se tiče kredita. Sam jako pod stresom, jer on stvarno nam svake pameti da čovjek uskrati se leko i mu stvarno pomaže. Nisam nikad imala probleme sa zakonom. Prvi advokat koji sam mišljala na kod njega. Da li on bio u dogovoru sa sudijom, sa tužilostom, ja zaista ne znam. On mi nisam imali pravo glasa da se dopimo, da kažemo bilo šta. I pored sudske presude u Beogradu, u korist obolelog od multiple skleroze, koji je uhapšen u trenutku preuzimanja kanabisa, sud u unutrašnjosti imao je druge aršine. Zakon u Srbiji trebalo bi da bude isti za sve, kaže Saša Mićić. Je identičan slučaj kao slučaj, moj slučaj od prošle godine. Samo je razlika u tome što sam ja kupio gotov proizvod, a njen suprug, ja i supruga smo kupili gotov proizvod, a njen suprug je zbog njene sprečenosti kupio sirovinu da bi oni sebi napravili taj isti proizvod. Veliki apsurd se događa trenutno. U Makedoniji, nama susednoj, je kanabis legalizovan, a već par stotina kilometara dalje ljude hapsu i osuđuju za minorne količine, koje su, nažalost, minorne, jer toj ženi treba mnogo više od toga za šta je on osuđen. Oni nisu imali para da kupe više. A Dragana kaže da za svoje 24 godine nije očekivala ovakvu sudbinu. Godinama unazad išla je po lekarima. Učinu da sam ih hipokondra i šta god mi nisu rekli. Moj zakon je pun sa papirologije. Svaki dan sam ja na hipne po 2-3 puta dnevno. Tek zahvaljujući kanabisu stala je na svoje noge i spremna je da odgaja svoju decu kao i da privređuje. A onda je, kaže, izgubila pravo da se bori. Bila sam oduzeta leva strana. Posle godine i po dana korištenja uzeta kanabisa, meni je znatno bolje. Uzeta kanabisa sam uzimala onoliko puta koliko mi je finanse dozvoljavalo da se primjer. To je jako skupo. Ja uzeta kanabisa nisam mogla da priuštim sebi. Uzeta kanabisa košta od 5 milika do 500 eura. A sirovina kanabisa koju mogu da napravim ulje, to je ja i moj suprug zajedno pravili to ulje, jedno, 2-3 puta, mnogo je jeftinije, upola cene. Ovde imamo slučaj čoveka koji je osuđen na 3 godine zatvora, što je svoje žene želeo da pomogne, ali ima još crna stvar, a to su bolesni, recimo od epilepsije, koji kada imaju lek, nemaju napad, nemaju epi napad. Kada nemaju lek, imaju po 3, 5, 10 napada dnevno, a nemaju para da kupe lek. Pričamo o parama za biljku koja bi mogla da košta koliko i paradajz. Dragana kaže da zbog nedostatka financija ne može sebi da priušti redovnu terapiju i da je i sada ostala bez dragocenog leka za sledećih nekoliko meseci, a u koji je uložila poslednjih 20.000 dinara koje su u kući skupili. Ipak, kaže, nema nameru da stane, jer pravda nije zadovoljena. Žalit će se apelacionom sudu. A da li kanabis pomaže ili ne, naši sagovornici kažu da to uopšte nije diskutabilno pitanje, jer pravi dokaz je njihova medicinska dokumentacija.